Mnogo lepa stvar je što su ovako. Mnogo čisto, mnogo higijenski, onako lepo. Evo sad nema smeća, nema onih zaprega, nema. Ovo je bio izvor zaraze, znači psi. I to preko puta fakulteta. Kako se blizu ne možeš tako? Oprostite što sam nisam mogu Ništa, ali mnogo nam znači to. To znači da se vidi da radimo. Tako je, hvala. I što je najbitnije da idemo samo napred, znači, uhvatite se najvećim problemom ovdje, znači higijenskim problemom.